treće, hvala vam, naravno što ste ostali ovoliko izdržali do kraja. Za razliku od mojih predstavnika, dragih kolega, ova prezentacija će biti malo drugačija, bit će brza, imat će dosta, dosta brojki i probat ćemo da prođemo kroz neke podatke mnogo više, a mnogo manje priče, u stvari pričam i priču naravno o internetu, ali gledat ću da vas nekako provučem kroz trenutne aktualne trendove i da vas stavim u jednu ulogu, da kažem da posmatrate malo internet na jedan širi način. Ono što je važno da pre nego što krenemo da vam napomenemo, ova prezentacija je sačinjena u stvari od nekoliko različitih što prezentacija, što tvrdnji drugih ljudi koji su trenutno vodeći na internetu, tako da ima i pozemljenih slajdova iz tuđih prezentacija i dosta pojmova i uopšte slajdova je na engleskom, tako da nemojte mi zameriti, ja očekujem da ovde svi znaju engleski, da možemo o tome, mislim, da pričamo skoro kao srpski. Tako da, krenut ćemo naravno u ovu priču, putit ću vam dva slajda, jedan je sa knjigama, drugi je sa časopisima. Ja mislim da je svakom koji je na internetu u poslednje vreme potpuno jasno da je ovo već postaje ozbiljna prošlost i da mi gledamo u neke stvari koje su praktične iza nas i koje su prošle. I sad, kada razgovaramo o tome zašto je internet napravio tako veliki preokret u životima, a boga mi u poslovanju, možemo vrlo lako da skočimo odmah na sledeću temu, a to je monetizacija. I zato su knjige i časopisi bili ovde vrlo interesantni kao početni slajdovi, a to je zato što su oni imali vrlo jasan model monetizacije, tačnije business model kako ljudi koji prave te časopise zarađuju i knjige. Vrlo prosto, vi napišete određen sadržaj i taj sadržaj onda prodate svojim kupcima. Međutim, šta se desilo na internetu, posebno u poslednje vreme je to aktualno, a to je da monetizacija i business modeli su konstantni problem. Znači, vi imate konstantan problem da pronađete kako da naplatite nešto kroz internet. Zašto bi neko bilo šta platio na internetu, pošto je na internetu većina stvari za džabe. Čak, vodio sam tribinu na Blink festivalu, bili su mi gosti profesor jedan i uvaženi gospodin direktor jedne medijske agencije, i profesor je rekao, kaže, internet, kaže, to vam je sve kao za džabe. Kaže, Google je napravio da vam je ceo internet za džabe, kao on krade sadržaje. Rekao, kako, gospodine profesore, uvaženi, Google krade, rekao, sadržaje. To su besplatni sadržaje koji smo mi stavili na internet, to jest ljudi koji su stavili na internet, Google ih samo indeksira. I interesantno je i uopšte to nerazumevanje starih generacija, šta tačno internet predstavlja i na koji način funkcioniše. I sad, zašto je ovo bitna stvar na kojoj ćemo se sad ovako malo zadržati, a to je zato što će se u stvari monetizacije biznis modeli provlačiti kroz praktično sve slajdove koje budemo gledali i svaku firmu o kojoj budemo pričali koja se nalazi na internetu ima svojevrsno rešen biznis model i način na koji posluje i zarađuje novac na internetu. E sad, sledeća tema koju ćemo pokrenuti pre nego što pređemo na podatke, lokalno versus globalno, hoću reći šta znači imati lokalni internet biznis u poređenju sa globalnim internet biznisom. Mi nećemo ovde sada pričati toliko o lokalnim internet biznisima, nego upravo o globalnim, o trendovima koji se dešavaju na celoj planeti i nečemu što ja mislim da je jako bitno da znate. Jako bitno da prepoznajete i da pratite. Jer ono što se dešava u lokalu obično kasni za nekoliko godina u odnosu na globalnu scenu. E sad, kad budemo krenuli sad u podatke, pravit ćemo stalno poređenja između lokalnog i globalnog i truditi se da se stavljamo u perspektivu razumevanja velikog tržišta. Sledeći slajd koji sleduje, u stvari vidjet ćete, svi slajdovi su isti, oni su kupno ukradeni, tj. Nisu pozemljeni su. Iz prezentacije gospođe Mary Meeker, nisam stavio njeno ime i prezime, ali ovo možda zapišete ili sad ili na kraju me nađete. Žena se bavi proučavanjem internet trendova, radila je prezentacije na svim web summitima 2.0 u San Francisco i ovo su slajdovi iz njene poslednje prezentacije sad od pre možda mesec dana sa poslednjeg web summita. Jako je bitno pratiti šta takvi eksperti govore i na konferencijama, zato što oni vam daju praktični presek onoga što je trenutno najaktuelnije. I evo, ovo je sada prvi slajd kog ćemo da počnemo. Ovo su, naravno, spisak firmi i njihova vrednost, market value je ovde, koliko vredi i tako dalje. Ono što je zanimljivo prokomentarisati, komentarisat ćemo slajd po slajd. Naravno, praktično četiri najveće firme su ovde na početku, Apple, Google, Amazon i Facebook.
S tim što, ono što je zanimljivo je da vi imate Baidu, kinesku firmu koja sada praktično uzima jako peto mesto, imate Tencent koji je pandan Facebooku u Kini, koji je na sedmom mestu, imate firme iz Rusije koje kreću da se probijaju. Mi pričamo o tome da, ovo je sada jedan globalni pogled za internet i vi vidite sada da Amerika koja je inače lider, podrazumeva se da je lider i naravno vidi se da je lider u ovaj internet tehnologijama, prosto biva potisnuta sa dosta nekih sada novih kompanija koje dolaze iz različitih dijelova sveta koje se bave naravno internetom. Idemo dalje, ovo sad postaje jako interesantno, ovo je 10 internet glavnih kompanija i sada koliko imaju korisnika u Americi, a koliko imaju international korisnika. I sad imate Google, naravno Microsoft, Facebook, vidite koliko je mali procenat u stvari korisnika koji se nalaze u samoj Americi. E sad šta vam ovo govori? Sad se vraćam opet na local versus global. Zapamtite jednu stvar kada razvijate aplikacije i kada se bavite internetom, a to je lokalizacija. Znači vi kada pravite sadržaj koji je za internet, vi podrazumeva se da ga radite na engleskom. Ali radeći taj isti sadržaj za različita tržišta, vi morate da ga lokalizujete za špansko govorno područje, francusko govorno područje, kinesko govorno područje. Znači, prosto da biste uspeli da sažvećete mnogo veći od samoameričkog tržišta, praktično share, bilo čega što radite, možete računati na ovoliko veliki procent u odnosu na, ajde kažemo, jedno englesko govorno područje. Prosto to treba da držite stalno u glavi i ovo je slajd u kome Mary Linker, praktično ona je počela svoju prezentaciju sa rečenicom "We have to remember we are not in Kansas anymore." U smislu da prosto nemaju više taj luksus Amerikanci da posmatraju sve kroz perspektivu njihove zemlje i toga da svi treba da postanu, da usvoje njihove tehnologije. Idemo dalje, ovo je sad takođe jako interesantno. U tri godine Kina je dodala više internet korisnika nego koliko ukupno postoje u Americi korisnika. Znači ovo vam je ovde od 2007. do 2010. internet users additions, 246 miliona, dok imate Ameriku koja ukupno u 2010. ima 244 miliona ljudi na internetu. I sad dalje, koje su cifre jako važne koje treba da gledate sve vreme ako razmišljate uopšte globalnim tržištima, su upravo ove cifre. Ovo je year to year growth, znači iz godine u godinu koliki je rast, 20% u ovom slučaju, a vrlo interesantno, recimo u Kini, znači penetracija u populaciji interneta je 34%, što znači da vi imate 60% recimo još vrlo, da kažemo, izvesne ekspanzije tehnologija u internet korisnika u Kini, u vrlo kratkom periodu. Ovo je broj korisnika naravno danas i vidite da je year to year growth u Americi svega 2%. Što znači da je Amerika već dosegla praktično svoj maksimum i ovo je cifra na koju možete da računate kada pričate o internet korisnicima u Americi. Dok naravno Kina i ostala tržišta koja su takođe značajna, ne treba zanemarivati, čak naprotiv, možda treba razmišljati o tome da se u tim tržištima upravo i pojavimo sa nekim proizvodima. 43% Indija, year to year, Iran 31%, pogledajte Filipini, 292% year to year, znači to je stvarno nevjerojatno. Idemo dalje, ovo je sad takođe interesantno, podrazumevalo bi se da je Amerika koja je napredna u internet tehnologijama, da ona dominira u satima provedenim na društvenim mrežama, međutim to nije tačno. Ovo je koliko su korisnici prosečno potrošili sati na internetu po različitim zemljama i vidite gde je Amerika sa 6,8 sati, vi praktično imate jako puno zemalja koje se nalaze iznad Amerike po broju sati, da kažemo, uloženih u društvene mreže, u social network. Znači, imamo, pogledajte samo vrh liste, Izrael, Argentina, Turska, Čile, Rusija, pa Filipini koji imaju, ludija, Venezuela, Kolumbija, Kanada. Mislim, kad bi vama palo na pamet da kažete, ajmo mi sad iz Srbije da razvijemo internet servis koji će biti u Venezueli, recimo, najpopularniji za nešto. Mislim, prosto, a mogli biste. I mogli biste da napadnete ova 3-4 tržišta opušteno, a da znate da recimo Amerikanci uopšte ne napadaju ta tržišta, nađete neku rupu tamo, neku nišu i da prosto radite. To vi se spojite s nekim odande i plasirate neku tehnologiju. Ja sam Šarić, mogu da prosim. Ne, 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 pogledajte, ovo je zanimljivo, recimo 3G penetracija i uopšte 3G subscribers
year-to-year growth u zemljama, u određenim zemljama. Ovo mi je bitno zato što vam ovo praktično daje podatke o tome kako u određenim zemljama mobilni telefoni ulaze u široku upotrebu kroz, mislim da može da se koristi internet na njih. I ovde vidite, recimo u Turskoj year-to-year growth je 104%, znači duplirao se u odnosu na prošlu godinu. Imamo 17% penetraciju svega, znači jako veliki prostor za rast dalje. Imamo u Kini 172%, u Indiji imamo 1000%, znači 10 puta se, u 10 ostručio se naravno broj korisnika i svega 3% penetracija 3G-a. A Indija, kao što znate, ima jako puno stanovnika, što znači da kad njihova penetracija dođe do nekih 20-30%, mi ćemo pričati o tržištima koji su mnogo veće od nekog američkog ili evropskog. Prosto imajte to u glavi kada razmišljate o internetu kao globalnom fenomenu, a ne samo o tome da postoje sajtovi na engleskom i da je to sve o čemu treba da mislim. Sljedeća stvar o kojoj ćemo pričati su mobilne naravno tehnologije. Ovde možemo da vidimo jedan zapanjujući praktično trend. Ovo je iPad, iPhone i iPod. Ne znam da se sećate, ali iPod je na neki način proglašen za jedno, ne proglašen, nego je pokazano da je on jedna tehnologija koja se najbrže infiltrirala među korisnike i iPod je praktično promenio muzičku industriju, napravio zaista veliki trend. A pogledajte samo, ovo su kvartali po lansiranju, pogledajte samo kako je rast iPoda, recimo u odnosu na iPhone, koji kažu isto da je bio sumanut, i pogledajte iPad šta je uradio. Znači iPad je bukvalno porušio sva pravila brzine penetracije i implementacije nove tehnologije. I napravio je tako veliki skok za tako kratko vremena, da je praktično za svega godinu i po dana, je on uveo potpuno jedan novi način korišćenja digitalnih sadržaja. I ono uvijek treba da razmišljate, jer se upravo u ovim godinama sada, ajde kažemo, možemo kažemo od pojave iPhone-a, ali od pojave iPhone-a i smartfonova na tom nivou, do današnje godine i narednih par godina dešava se užasno velika promjena. Znači, dešava se promjena, i tu je naravno i Facebook i sad ceo social networking, dešava se promjena konzumacije digitalnog sadržaja. Pričamo o tome još malo dalje. Takođe, bilo bi glupo ne pomenuti naravno Android, ovo je iPhone, ovo je brzina, ovo je penetracija Android operativnog sistema, Android u principu sad deluje da će da bude čak i jači od iPhone-a, ali ono što je interesantno je da je iPad zauzeo stabilno... Interesantno je da je iPad praktično za sada jedini ozbiljan igrač na tržištu tablet uređaja, ostali sad tek ulaze u bitku, a najverovatnije će iPad prosto izdominirati za razliku od recimo iPhone-a, već dugo vremena će biti dominantna platforma. Sljedeći slajd nam govori o broju prosto samih uređaja i ovde možemo da vidimo da je, ovo su sada ukupne shipments, znači isporuke od drugog kvartala 2010. godine. Vidite da je iPhone 129 miliona unita, Android 152 miliona unita, iPad 29 miliona i Amazon Kindle 16 miliona unita. I sad, ajde da malo sad se zadržimo na ovom slajdu, da malo promislimo o ovom. Mi pričamo ovde o, konkretno ova dva, ovo je tržište od 150 miliona uređaja, kroz koje imate jednu prodavnicu. To je App Store. Znači, vi imate jednu tačku, praktično jednu radnju u kojoj svi idu da kupuju aplikacije, svi koji naravno kupuju aplikacije, i tržište od 150 miliona korisnika. U ovom drugom slučaju, sa Androidom imate 150 miliona korisnika. Sad, da li mobilni telefoni, sad kreću i tableti. Znači, ukupno mi pričamo o cifri od nekih 300 miliona, da kažem, bon korisnika ili ljudi sa uređajima koji mogu sutra da kupe vašu aplikaciju. Ili da se priključe na vaš servis, ili da počne da konzumiraju vaš sadržaj. I kad se vratimo sad na onu priču o monetizaciji i o biznis modelima, razmišljajte o tome da su vam sada otvorena vrata da pristupite tržištu koje su naši matorci, recimo mogli samo sanjaju. Da ti sediš kući i da radiš nešto i da to onda pustiš na tržište od 300 miliona unita. To je nemoguće, bilo nekad. Ili koliki vam je put trebao da biste došli u situaciju da možete nešto da plasirate na tržište koje ima 30 miliona potencijalnih kupaca. Mislim, to prosto nije, nikada u istoriji nije postojala ova mogućnost. Pritom, imajte u vidu još jednu stvar, nije ovo sad stalo, nije ovo sad se zaustavilo i sad imamo ovoliko unita. Ovo se ubrzao, ovaj trend kupovine ovakvih uređaja i prelaska na smartfonove se ubrzao. I to ne samo u Americi, nego i na drugim tržištima.
Znači, ako radite danas nešto za iPhone-ove ili za iPad-ove ili za Android tablete, vi ćete imati praktično dok vi to završite, plasirate, imat ćete veći broj korisnika. A ako pričamo o sledećoj godini ili onoj tamo, možda će se ove cifre praktično uduplati ili utrostručiti. Tako da, prosto razmišljajte o tome svaki dan. I idemo sada sledeće, sad ulazimo lagano u priču o mobilnim tehnologijama, malo je razrađujemo dalje. Ovo je pristup određenim servisima, kao što vidite ovde Pandora, Twitter i Facebook, preko mobilnih telefona. I imamo da postoji vrlo jasan rast broja korisnika koji pristupuju preko mobilnih telefona ovim sadržajima, vidite da Twitter premaši 55%, ovo znači da pola korisnika Twittera praktično koristi Twitter preko mobilnog telefona. Što je opet jako veliki broj. I sad, šta opet ovo znači? Ovo znači da ono, imali smo upravo slajde, mislim da ko je to pomenuo, Mila, mislim da si ti rekao, da će zameniti, da mobilni telefoni lagano zamenjuju praktično i PC-e i laptopove i slično. Ne pričamo možda o tome šta vi koristite na mobilnom telefonu, na mobilnom telefonu ili na PC-u. Različite stvari radite. Ali je bitno da vi počinjete da pristupate internetu kroz mobilne uređaje. iPad-e, tablete, iPhone-e, koristite aplikacije koje su na njima itd. Samim tim postajete konsumenti tih sadržaja, samim tim postajete potencijalno kupci nekakvih aplikacija ili potrošači nekih servisa. E sad, ovo je čuvena kriva hajpa i ono što bi ja ovde volio da malo se zadržimo na par nekih samo stavki ovde, o tome kako izgleda sada kad nešto postaje hajp, šta je trenutno na listi kao aktualno ove godine i kao šta se podrazumiva da će postati neki mainstream. Znači, mi vidimo ovde da su sad u ovom gornjem delu ovde neke hajp stvari koje sad dolaze, koje su kao ludilo. Evo, primjer radi image recognition, 3D printing, gamification, o kojoj se ove godine priča najviše, group buying, social analytics, wireless power, activity streams, internet TV, NFC payment, sistemi, to je near field contact, communication payment sistemi, to je nešto kod nas još možemo sanjamo, ali mislim, doći će. Interesantno je šta je na zalasku te hype krive, to su, ne znam, augmented reality, krenuo je na dole, cloud computing, media tablets i tako dalje, cloud web platforme. Šta znači zalazak na ovoj krivi? To znači samo da lagano ulazi u fazu mainstreama. Znači da je usvojen od strane community, mislim širokog, i da počinje lagano da postaje, da kažemo, neki standard na koji smo navikli. Vidite ovde recimo Virtual World su na dnu trenutno, ali računa se da će lagano krenuti na gore u nekom narednom periodu i ovde vam je dole kolike se računa da je do mainstream adaptacije još ostalo u godinu. Tako da, to je nešto o čemu treba da prosto razmišljate. I kada razmišljate o tome koju tehnologiju birate za razvoj ili na čemu se trenutno bazirate ili šta biste volili da radite u budućnosti, da li je to marketing, da li je to razvoj, da li je to, ne znam, opet nešto iz struke, digitalne komunikacije ili tehnologija, prosto pogledajte ovu krivu, razmišljajte o njoj, razmišljajte o tome šta je trenutno aktualno i znajte da to neće biti aktualno za dve godine. Prosto razmišljajte šta, budite ispred vremena, probajte da budete malo ispred vremena. I sad dolazimo do jedne jako interesantne prezentacije koje je držao Roger McNamee i zove se Six Ways to Save the Internet. Ona je puštena na TED-u, a on je držao prezentaciju na TEDx-u. I apsolutno mi je savet da pogledate tu prezentaciju, čovjek fenomenalno ispričao priču. Ja sam odatle maznuo par neke stvari koje ću vam sada pokazati i koje ćemo ovako prokomentarisati. Njegovi trendovi kažu ovako, i on je tu vrlo onako, da kažem, drugačiji od drugih, nije, ne prati baš pravila koja drugi drže, on je to upravo ovako rekao. Windows is dying, to mu je prva stvar od šesta. Kaže da je prosto količina procenat korišćenja Windowsa dramatično opao u korist novih platformi. I vi sad kad pogledate veliku sliku Microsofta koji je dominirao zaista na tom nekom digitalnom tržištu toliko godina, uopšte nije beznačajna stvar da li Windows umire. Uopšte nije beznačajna stvar šta će se dešavati sa Microsoftom i koja će biti, da kažemo, neka njihova strategija ili opet strategija konkurencije koja potiskuje Microsoft. Index search has peaked. Ovo znači da je index search, što znači da nešto što pretražujete na Google-u pukim pretraživanjem, je doživao svoj vrhunac. Ranije.
neće doživjeti novi, nego je već doživio svoj vrhunac. Šta opet sad ovo znači? Ovo direktno znači da Google više nije toliko moćan u svom search, u svojoj poziciji u searchu. Jer čovjek sad kaže sljedeću stvar vrlo interesantno. To je da su se pojavile jako puno drugih platformi koje rade neke druge stvari gdje vi provodite u stvari vreme. Vama više Google Index Search nije početna tačka za svaku stvar koju radite. Imate sad druge servise kojima se bavite, a Google Index Search prosto pada. Sljedeća stvar je Apps Beat Web i App of World. Njegova je, da kažemo, teza da je ekonomija aplikacija nešto što je sada, da kažemo, ne samo trendy, nego nešto što je jako važno. I ovo je sad nešto na čemu treba također da zadržite misli. Je da je Google princip bio kao ajmo sve besplatno, a Apple princip je bio kreirao vam platformu, damo vam App Store i omogućimo vam da prodajete aplikacije kroz platformu. I tu su pobedili. Zato što su developeri masovno krenuli da razviju aplikacije za ovakve uređaje, jer je konačno ponuđen način da zarade novac. Imali jako veliki problem kako da zaradite novac kao developeri, vama je Apple dao model. Izvoli, platforma, evo ti razvojni paketi, možda prodaješ da zarađuješ lovu sud. Pritom je procenat u industriji u tom trenutku recimo bio jako veliki. Ja se bavio razvojem kompjuterskih igara i recimo procenti koji su dobijali developeri kad prođe ceo publishing lanac, sad izdavač, pa ne znam, distributer, pa prodavnica, pa levo desno je bio svega par posto. Vi kao developer dobijete. I ti procenti su skakali recimo do nekih 10-15% ako ste izuzetno poznati developer. Znači ako imate milijonske hitove, pa dobijete 10% od prodaje. A Apple vam je u tom trenutku kad su oni krenuli sa tim modelom dao 70%. I to je bilo potpuno sumnjivo, nisu ljudi mogli da veruju kakav je procenat u pitanju. Vi sad imate situacije da će drugi krenuti da se bore sa Apple, da vam daju, da developeri vam daju 90%, da oni kao platforma zadrže 10%. Znači dolazimo u vrlo interesantno vreme što se tiče same monetizacije poslovanja. Idemo sada dalje na HTML5, puno se priča o HTML5, istražujte sami da sad se preteram, da zadržavamo na tome, pogledajte naravno šta Roger misli na tu temu. Tablets win big, on je rekao da će tableti zaista pobediti. Ja mislim da je sa tabletima situacija vrlo, da kažemo, važna i karakteristična. Karakteristična je u tome što su tableti bili ta tačka koja je falila u da kažemo, veličini ekrana i načinu konzumacije digitalnog sadržaja. Vama je falio uređaj koji ćete moći da stavite pod mišku da ga nosite kao digitalnu svesku. Fali jedan uređaj s kojim ćete da legnete u krevet i da blejete u plafon i da ga listate. Kao novine ili kao neki drugi, da kažem, uređaj. I vi sad konačno sa tabletima imate tu mogućnost. Imate mogućnost da imate aplikacije koje su sada zamena za knjige, časopise, raznorazne stvari. Da imate i gaming platformu, svašta nešto. Kontrolu, remote, znači otvaraju se nova vrata. I ovom je potpuni hit. Čovjek je u fazonu social. Social je za sideshow. Kao social je nevažno. I sad dolazimo do dva citata koje sam izvukao iz njegove prezentacije koje su po meni jako bitne da zapamtite, a to je social is not the money you are looking for. On je u fazonu, social nije mnogo bitno. I sljedeća, a to je social is a feature, not a platform. I ovo je nešto što sam baš poslije par puta, ne znam ko je slušao neke predanje koje sam držao, stalno da pominjam. Ovo je suština. Social is a feature, to znači da je sad se očekuje da svaka stvar koju imate kao platformu, kao igricu, kao bilo šta, da ima social features ugrađeno u sebi. Više nije bitno, ne vjeruje se više platforme. Sve novo što se kreira, svaka nova platforma koju kreirate, ona mora da bude social platforma. Inače ste vi pukli, nemate šansu nikakvu. Znači, da li to je jedan Instagram, da li to je jedan Flickr, da li to je jedan bloger, da li to, nebitno, šta god smislite, mora da ima social ugrađeno u sebi. Inače, neće preživjeti. E sad, da li je samo social ono zbog čega vi kreirate platformu, pući ćete, znači ne treba da se bavite platformom, treba da se bavite vašim core biznisom, moći reći core modelom onoga oko čega se korisnici okupljaju. I računate da imate social ugrađen u svoju feature listu. E sad idemo dalje, ovo je sad opet jako zanimljiva tema. To je competing visions. Tekst na Wiredu, u Wired časopisu koji se pojavio sa direktorom Amazona. I sad Amazon, kao što znate, jedna užasno velika firma, vidjeli ste stalno na listi u jednom prvoj četiri, ne znam da li treća recimo ili tako nešto.
šta se dešava? Amazon je savršen sada za jednu novu analizu. Zašto? Jer je Amazon transparentan. On je onako nekako tu je, ali mi ga ne doživljavamo kao mnogo velikog, mislim, bitnog igrača, u stvari je on jako bitan igrač. I sad, kako izgleda u tom tekstu poređenje vizija? I sad, obratite pažnju na sledeću stvar. Koja je Apple vizija? Apple kaže post-PCR. Apple je kreirao tu post-PCR-u, što je fakat, jer je sa mobilnim uređenjem. Kažu da je device-centric. Kažu da je on the OS, znači oni su vlasnici pratiča operativnog sistema. Kažu da postoje specijalizovane aplikacije za njega. I hardware is the king, naravno oni obožavaju svoje hardware uređaje. I downloaded media, znači da vi u stvari downloadujete mediju na ovo. Međutim, pazite sad šta Amazon smatra. Amazon kaže ovako, oni su cloud-centric. Ja ne znam da znate, ali vidjet ćemo na jednom sledećih sledova da Amazon drži jako veliki broj web servisa sada, oni imaju svoj cloud hosting i praktično jako puno web servisa sada uzima hosting na Amazonovim cloud servisima. Oni kažu forget the OS, zaboravite operativni sistem, sve će biti u browseru. Kažu specialized browser, napravili su svoj browser za novu verziju Kindla, za Kindle Fire. I vrlo interesantno, rade optimizaciju, ne znam da ste znali to, sad ćemo malo da uradimo tehničku jednu stvar, to je da kad imate Amazon browser, on je praktično agregator celog sajta, spakuje ceo sajt u jedan samo stream podataka i pošalje vam taj stream podataka. Vi ovako kad radite, kad surfujete običnim internetom, sajt ima jako puno nekih raznih failova koje skuplja sa raznih strana, šalje upite, dobije nazad itd. i sporo mi je surfing. Oni su sad sve to objedinili praktično u jedan servis koji vam spusti cijel sajt u jednom paketu na browser. Ok, okej, ali ovi imaju karakter sad. Mislim, hoću reći, gurno su. Ok, cool. No, to ovo reklamiraju kao feature. Da, objasnimo šta znači specialized browser. Content is the king. Kao što znate, Amazon drži praktično content, veliki deo kontenta sada na internetu u stvari drži je pod Amazonom, što vidjet ćemo što knjiga digitalna i što znači sad Netflix i tako da vidjet ćemo na sledeću slajdu. I streaming medija je ono što njih zanima. Znači oni su u fazonu, mi hoćemo napravimo platformu kroz koju će se streamovati medija, a ne downloadati medija. Vi vidite da su ovo stvari dve, bukvalno suparničke, dva suparnička koncepta. Pritom, jedan i drugi koncept imaju izuzetno jak biznis model. Znači ovi prodaju vam aplikacije, prodaju vam hardware i drže zaključenu platformu, dok ovi kažu zaboravite sve to, zaboravite hardware, zaboravite platformu, sve to mi pravimo jedan semisni, da kažemo, tip biznisa. I sad kako to izgleda? Šta je Amazon u stvari? Amazon je jedna media powerhouse, kako ga nazivaju. I što kaže ovdje, ovo je upravo pozivljeno iz tog teksta, da je kao stealthily become a major player in a competitive content business. I oni imaju, ovo je sa digitalne sadržaje, znači oni imaju 60% knjiga digitalnih drže na internetu, 22% video failova, 19% muzike, 19% konzumer elektronike i 19% svih cloud servisa. Ovo znači direktno da 20%, 19% servisa na internetu koji rade u oblaku, to su obavljajući sva svi servisi, su hostovani na Amazonu. I ova cifra se naravno stalno povećava. Zahvatili su jako jedan veliki ozbiljan deo tržišta. To ne trebate da zaboravite. Sada vi praktično digitalne knjige, većinu digitalnih knjiga konzumirate kroz Amazon Kindle i slične uređaje, bar oni koji čitaju Apple. I sad dolazimo do opet sledeće teme, a to je nešto što je Peter Cashman, mislim se tako preziva, iz Mashable-a nazvao megatrendom i time počeo svoju prezentaciju o trendovima internetu sledeće godine. Rekao je touch, megatrend je touch. I zaista vi kad pogledate, jedna velika promjena koja se desila praktično u posljednjih godina i pol do dve dana je da su vama svi uređaji postali multi praktično touch enabled. I da vama touch sada kao interfejs na koji, način na koji vršite interakciju sa sadržajem postaje jako bitan faktor. I sad ovo menja puno toga. Menja dizajn aplikacija, menja osmišljavanje novih servisa, menja update-ovanje starih servisa, promenu svih web sajtova o koje praktično koristite i znate. Evo, mislim, mi ovde svi koristimo i kreiramo razne web sajtove. Da možda zamislite samo koliko stvari će morati se promeniti u naredne 2-3 godine da bi ti sadržaji postali čitljivi i lako dostupni na seriji različitih veličina ekrana, da će svi biti touch enabled.
i koliko će biti bolje, koliko će proći bolje sajtovi i platforme koji imaju dobro rešen taj multi-touch interfejs. Jer vi možete sad puno stvari da radite sa vašim prstima. Nije više kao jedan klik samo. Možete scrollujete, možete pomerate, da nameštate, da drag dropujete, sa dva prsta da radite, tri prsta da radite. To su sve jako bitne stvari u dizajnu interfejsa koje će postati pobednici za one koji to budu implementirali dobro. Sljedeća stvar jako bitna je taj takozvani consumption experience. Dolazimo do banalne priče o tome da pobeđuje onaj ko vam da do bolji experience. To je suština. Znači, ako kreirate bilo šta ili ako koristite bilo šta, onaj ko vam da gotivan experience daje za vas car i njega ćete koristiti. Čim vi to nešto malo prčkate, nešto je dosadno, smorno, ne radi dobro i tako dalje, vi to preskačete. Onaj ko to zareši dobro, taj pobeđuje. I u ovom consumption experience u stvari leži budućnost interneta. I leži cijela ova naša priča o tome kako će izgledati budućnost. Ko bude kako kreirao consumption experience, tako će, toliko će dobar biti u budućnosti. I ako ikada planirate da radite bilo kakav startup ili nešto na internetu, razmišljajte o tom user experience-u kao možda najbitnijoj stvari od svega što ćete u budućnosti kreirati. Ovo je nešto jako interesantno. Ovo temelj praktično nije ni postojao, ja mislim, do skora. Zove se Second Screen Experience. Zna neko od vas šta ovo znači? Bilo to? Alman? Ne. Da, ovo znači da vi imate u isto vreme paralelni doživljaj na dva ekrana. Ali ne dva ekrana kao jedan laptop, jedan desktop ili ne znam dva ekrana. Ovo znači sledeću stvar. Da vi, koristeći drugi ekran koji vam je ovaj put u ruci, kao što je tablet uređaj ili mobilni telefon, dobijate više i pametnije i detaljnije sadržaje o onome što se prikazuje na prvom ekranu. Nintendo DS. Šta? Nintendo DS. Pa Nintendo ima dva ekrana. Evo za dobro. Da, ali ne u ovom kontekstu. U ovoj varijanti sledeća stvar. Gledajte film neki na televizoru. A vi na drugom ekranu radite pretraživanje tog filma dok gledate taj film ili o glumcima ili saznajte više sadržaja recimo o nekom dokumentarnom filmu. Pritom, kada se kaže nova, ne misli se na to da vi to radite samo inicijativno. Misli se na to da imate aplikacije koje recimo prepoznaju po audio signalu koji vam stiže, šta je trenutno, šta se emituje i da vam daje odmah da vam slaže sadržaje bazirane na tim informacijama. Aha. I vi sad možete da lajkujete, da šerujete, da mislim svakako stvari. Tako stvari su već aktivne platforme, ono što se ljudi... Može glasno. Izvinjam se, nisam to glasan bez mikrofona. Znači, sve ovo se već testira par godina, na Google platformi za oglašavanje, ali na televiziju. Znači, Google oglašava se na webu i na mobilnim uređajima, ali u Americi trenutno radi testiranje Google oglašavanje na televiziji. Znači, Google zakupuje posljednjih 20 sekundi svakog oglasnog bloka na kablovskim televizijama. Paralelno se upoređuje sa sadržajima koji se emituju, znači, bukvalno možete da vršite Google oglašavanje na televiziji. A sve se prati sa onim što se dešava na TV-u, prati se program, znači kompletno povezivanje svega moguće. Jeste, i upravo tu sad dolazimo do jako bitne teme, a to je opet u ovaj vagon ko uskoči prvi, ta je stvarno, mislim, napravio dobru stvar, ali vi ćete zaista doći u situaciju da zbog brzine konzumacije i naviknutosti na taj, da kažemo, multifunkcionalno pristupanje informacijama i konzumaciju samih informacija, vi ćete moći prosto imati kao i tablet uređaj, imati mobilni telefon, ovdje ide film, aha, dobro, to je taj film, kako ga ocjeni, daj dobro napiše review, jo, koliko smara ova scena, daj to share sa svojim prijateljima, znači, moći ćete zaista da se uključite u razmenu informacije u sadržajima koje ste do sad gledali pasivno. Jer vama je televizor bio jedan pasivan izvor informacija sve vreme. A korišćenjem, da kažemo, drugog ekrana, on postaje aktivan. I ovo je zaista, ja mislim da će ovo biti velika razlika. Jer vi ste ranije, bila su priča o tome da ćete vi kao TV, pa kao daljinski, pa kao surfujete internetom preko TV-a i tako dalje. Ne, vi ćete koristiti vaš drugi ekran
za aktiviranje sadržaja na prvom velikom ekranu. I onda ćete gledati sadržaj na velikom ekranu, a na manjem ekranu ćete vršiti interakciju sa njim. Jer vam fakat treba nešto u ruci. Nemo pipke da diramo velike. E sad dolazimo do onoga što su internet trendovi, da kažemo, Twittera iz Mashable-a. Ovdje sam ih naveo čisto da biste vidjeli malo, jer oni su zaista bitni. Čovjek je ekspert u svojoj oblasti i mislim da je bitno da se prosto pozovemo na to šta on kaže da će biti trendovi u budućnosti. I da prokomentarišemo to, naravno. Facebook frictional sharing and social gestures. Ne znam da li znate, ali Facebook sad uvodi i već je uveo praktično moment da vi šta god pretražujete ili gdje god idete po sajtovima, da se to automatski šeruje sa vašim prijateljima. Šta god odgledate, šta god posjetite, to šta god odslušate, to se kao šeruje sa vašim prijateljima. I ovo ulazi užasno puno u privatnost, to se sad seku se neki dosta nezgodni kanali komunikacije, kao da li ja želim da komuniciram, ne želim. Šta moje prijatelje briga što sam gledao upravo ono kao dva sata prniče na internetu. I mislim, ali to su sve ozbiljna pitanja koja da se bavim sa time da se ja sad štitim od svega toga, ali oni guraju, oni zaista aktivno guraju taj sistem da vam smanje privatnost na internetu. Njihov princip je da ne treba da postoji privatnost. I ovo je, ja mislim, jedna aktualna tema i borba koja se vodi sada i između njih i ostatka interneta, ali u suštini u glavama svih ljudi. I u tome da li mi želimo ili ne želimo, da li je bitno da delimo ili nije bitno da delimo, i o tome ćemo, možemo pričati o tome naknadno. Idemo dalje, flexible displays and bendable screens, navedeno ovdje. Vidjet ćemo na poslednjem slajdu zašto mislim da je ovo jako važno, ali prosto zadržite misao o tome da su screenovi koji se krive dosta bitne budućnosti. Ovo je recimo važno, news aggregator applications. Znate, tj. Koliko znate da je industrija, novinska industrija i uopšte ta grana, da kažem, informisanja ljudi doživjela užasnu krizu sad. Znači, baš je onako dramatična situacija, drma im se tlo pod nogama. Pojavljuju se primjera radi, evo zašto im se drma tlo pod nogama, ne znam da li ste vidjeli aplikacije za iPad, koje se zovu, recimo, Zip Magazine ili, recimo, Flipboard. Evo, Flipboard ćemo staviti, on je onako interesant. Sad ne znam koliko možete da vidite odavde. Ali Flipboard je... Znači, ne znam da li vidite. Flipboard je aplikacija koja je news agregator. Znači, ona praktično sa različitih feedova vaših sklapa časopis za vas. Interaktivno u realnom vremenu. Znači, šta se novo pojavljuje, oni to... prosto ovdje u sklope i vi to čitate kao najvišnji časopis. Izgleda spektakularno. E sad, Flipboard je jedna od aplikacija koja se pojavila. Pojavilo se još nekoliko aplikacija i postoji trend da sada te aplikacije prosto zamenjuju praktično vaše časopise. A što mi rade? Oni samo uzimaju informacije sa drugih news portala, blogova, sajtova, stvari koje vi pratite. Možete čak da kažete što pratite. Stavite trije stvari koje pratite i on vam sklopi i vaše jutarnje novine. I to sada menja industriju proizvodnje informacija, proizvodnje vesti, praćenja vesti, svega toga. I evo najbolje znamo i mi na Twitteru koliko kad smo na Twitteru pa pratimo, ne znam, feed određenih bitnih izvora informacija, koliko je nama važno da informacije stignu u realnom vremenu. Što ću znam odmah, sad, u 3 minuta, što ima novac, kad odem na Twitter ili u posljednji sat vremena. To jedne novine danas ne mogu da vam pružim, nema šanse. A opet novinari i te stare generacije ima jako teško da se prilagode ovom novom sistemu komunikacije. I čak što je najinteresantnije da ga moderiraju ili da ga stave u neke okvire koje bi njihova profesionalna struka trebala negdje da ima odgovornost da radi. A primetili smo sa Newsnet, kako se zove, vestima i sa, ne znam, Dobrica Ćosić koja je dobila Nobelovu nagradu. Znači, zbog te brzine prosto novinari dopuštaju sebi da osnovu svoje struke potpuno zanemare da dozvole takve pekove da se dogadu. E, a ovo činiti dodati problem svima njima. Devices beyond the iPad misli se na Amazon Kindle i na, ne znam, sad nove Android tablete koji dolaze. Prosto dolazi jako puno novih gadgeta koji će biti važni u budućnosti.
TV Everywhere, Mobile TV i Apple TV. Ovo je upravo nešto što je Ivan pominjao, i Google TV, i uopšte dolazimo u situaciju da će za nekoliko godina prosto ćete gledati televiziju, to je bilo kakav, da kažemo, video materijal, u stvari preko interneta, a ne preko ove standardnog kabla i slično. I sad ovde je, šta je ovde sad isto važno, a to je da mi već gledamo većinu video sadržaja preko interneta. Ja ne znam da li vi, ali ja nemam televiziju. Mislim, imam jednog njega za pokazano. I stvarno gledamo YouTube kao glavni, ajde kažem, ili neke druge video streamove kao glavni izvor informacije. U krajnjoj liniji, i ovo je jedan live feed, i vi ste sad došli u situaciju da praktično u Srbiji možete pratite svaku značajniju konferenciju preko live feeda i da na taj način pratite najnovije, najtrendi dešavanja svaki dan. Vi to nisu imali mogućnost strani. Znači nije postojao kakav TV, kakav glupost, znači to nema šanse. Tako da, ovo će zaista promeniti i promeniti puno toga. Second screen experiences, o ovome smo malo prepričali, HTML5 koji Peter takođe navodi kao bitna stvar. Ajde možda malo da prokomentarišemo HTML5 kratko. HTML5 vam omogućava da, to je u stvari, da kažemo, programska platforma koja omogućava da razvijate aplikacije koje možete posle toga zbog kompatibilnosti svih platformi sa HTML5 standardom da praktično pustite na puno različitih platformi, a razvili ste na jednom mestu, u jednom razvijenom sistemu. Ovo je jako, jako bitno. Daćemo paralelu sa gaming industrijom. U gaming industriji kada pravite igrice, imate najveći problem, a to je različiti platformi za igrice. Znači, u jednom trenutku su postojele konzole, Xbox, PlayStation, Nintendo Wii, pa su sada PC, Mac, pa onda mobilne platforme, ne znam sad, iPad-i, Android-i, iPhone-i. Ako imate način da istu aplikaciju, bez velikih modifikacija, pustite na sve te platforme, pobedili ste. Jer pričamo o recimo 8 do 10 puta većim tržištima ili efektima u odnosu na jednu platformu samu. Mi kad smo radili igricu, recimo koju smo pustili, Flipper smo radili, pustili smo ga samo na PC-u u vreme kad je PC bio zalazio. I tu smo pukli, nikako nismo došli. Da smo u istom tom trenutku imali aplikaciju za Xbox, a za godinu dana za iPad ili za iPhone, razbili. Istu igricu, samo da smo radili kao multiplatformsko rješenje. A ovo kroz HTML5 važi za sve web aplikacije. I to svi guraju kao nešto što će biti zaista on way of the future. I imamo location based user near field communication, to su dve tehnologije koje su po meni takođe dosta bitne. Vidjet ćemo sve više i više location based sistema. Pričalo se o tome pre par godina, pa niko da dođe, sad je došlo, sad je lako napraviti location aware aplikaciju i to će prosto postati, ja mislim, veliki standard u budućnosti. Sjeća se pre 5-6 godina, sam pričao s drugarima, ja znam, misli, sjedeš u kafić, pa kao on zna gde si ti, pa ti on kaže imaš ovo ovde, imaš ovde ovaj popust, imaš ovde, to je danas, dobar dan, ako nije danas, za godinu dana, tu smo. Sad se bacamo malo na mobilni marketing i pošto smo pričali ovde o marketingu i svemu tome, htio bih da vam dam jedan kratak pregled mobilnog marketinga i ulaganja koje se dešavaju u mobilni marketing. Čisto da razmišljate o tome da mobilni uređaji takođe postoji platforme za mobilni marketing. I to je nešto što se ne podrazumeva kada pričamo o mobilnim aplikacijama, ali da znate da je jedan od biznis modela razvoja mobilnih aplikacija u suštini besplatna aplikacija i iskupljanje revenue od reklame. Samo da znate. I to izgleda otprilike ovako, znači, u poslednjih, jel, ovo su kvartali, mislim, tako, ne, meseci, zbog mi kvartali, izvinjam se, i ovo su sada procenti, to jest ne procenti, nego izvinjam se, Lottery, Smartphone, Mobile Ad, Impressions, milijarda. Znači, ovo je koliko puta su prikazane reklame na mobilnim telefonima, što znači to vam je i upotreba mobilnih telefona. Znači pričamo ovde o 250 biliona, to je milijardi impresija u 9. mjesecu 2011. godine. Da, izvinjam se, tako. E, i dolazimo sada do posljednjih slajda, do ovih brojčanih slajdova, a to je koliko se novca sada troši na reklamiranje i gde postoji potencijal. Ovo, prvi bar vam je koliko vremena se provodi na određenog, konzumacije određenog medija. Print 8%, radio 16%, TV 43%, internet 25% i mobilni 8%. I sad, a ovo je koliko se procentualno para troši u reklame na tom mediju. Znači, vidi se da je praktično TV izjednačen sada ovde.
i da ide gore. Radio je stoji i na 11% će manje od konzumacije. U print je nesrazmeran, prosto vi konzumirate svega 8% printa, 27% budžeta za marketing ide u print, što nije prosto realno. I internet je 19% i raste. A ovo ovde, oni kažu da je ovo ovde potencijal za rast. Znači, ovo će odgovarati praktično sadržaj koji možete da konzumirate na internetu u odnosu na procenat budžeta za reklamiranje. I mobile, kao što možete da vidite, svega 0,5% ide u mobilni advertising, dok se tu takođe pojavljuje veliki potencijal za rast. I sad dolazimo do završnice, gdje bih volao da vas malo stavim u neku možda malo dalju budućnost. Ovo, kao što znate, pretpostavljam da znate, augmented reality, znači to su ti sad, da kažemo, kroz korišćenje kamera, digitalnih i tih QR kodova, imate mogućnost da stavite sliku preko vaše realne slike sa kamere i da neku drugačiju stvarnost prikažete na ekranu. Ovo je primer jedne takve aplikacije. Ovo je druga aplikacija koja se zove Layer, koja vam omogućava da preklopite virtualne lejere preko pravih fotografija i da praktično dodate dodatne informacije na realan svet koji vas okružuje i da kreirate sami te dodatne lejere. I volao bih u stvari da završim sa ovim slajdom koji sam prikazao i na TEDx konferenciji, a to su bendable screens. I to su upravo ekrani koji pretpostavljaju da će u nekih narednih 5-6 godina da postanu deo naše svakodnevice i prosto imat ćete mogućnost da stavite OLED displeje, najverovatnije će to biti OLED displeji kao naočare ili da stavite na naočare ili već ide se u tom pravcu. Čak sam čitao neki tekst skoro da su i na Sočima krenuli da stavljaju piksele, znači testiraju na zečevima jednim. Ovo, kako se zove, ali suština je da zaista vi kad dođete u situaciju da možete da stavite vaš ekran na oči i da preklopite realnosti, ja verujem da će to biti vrlo bliska budućnost, postavlja se ozbiljno pitanje šta će sve biti ta budućnost. Jer ćete moći ceo taj augmented reality da imate u realnom vremenu preklopi sa vašom slikom, sigurno je da će biti prepoznavanje lica i svega toga ili bar nekih tagova ili nečega da kad pričate sa ljudima, možete menjati informacije s njima, znate s kim pričate, znate ko je možda poveriti odmah, poslije ti i naša kartista vijer koja sad to je posećuje da imamo mi, čime svi baviš o životu i tako dalje. I prosto ovo je jedna budućnost koja je svakako izvesna i čak iz moje perspektive ne mislim više ni da je toliko daleko. Malo je dalje od ovoga svemu o čemu smo prvo pričali, ali nije ni toliko daleko. Tako da, evo ono što kažu closing thoughts su da razmišljate o internetu kao globalnom fenomenu, ne samo o lokalno englesko govorno područje. Razmišljate naravno o tome da Srbija uz pomoć interneta nije više zemlja o kojoj treba praktično da razmišljate kao nekom ograničavajućem faktoru. Uklapajte se, plivajte u ovom sistemu ovakav kakav je, nekad je dobar, nekad je loš. Ali razmišljajte o globalnim tržištima, probajte na globalnim tržištima, bolje da puknete na globalnom tržištu, nego da puknete par puta da biste naučili i uradili nešto jednog dana, nego da pucate na lokalnom tržištu. Jer ono je malo, mala je bara, puno ljudi se trudi da rade iste stvari, nažalost, puno snage, energije i pameti se troši na lokal, koja bi ista energija, ista pamet, isto vreme bi mogla se trošiti na globalno. Hvala. Mogu jedno kratko pitanje, pošto ste na jednom od prethodnih slajdova ste imali trendove, znači ne ovih posljednjih trendova, nego ovih prethodnih. Pisala je apps, bit, web i HTML5. Koliko to su prostavljeni trend, odnosno da li će HTML5 vratiti web na mala vrata? I sva zamena za web sajtove kroz aplikacije, da li će to nestati, da li će se očuvati taj biznis model. Prvenstveno za njih, za studente, je bitno da znaju možda u kom pravcu da krenu. Da li uče sa HTML5 ili da uče opcije? To je odlično pitanje. I rado ću odgovoriti na to pitanje. HTML5 u svojoj bazi, oni u suštini, mislim,
HTML, tačnije, hajde kažem, u osnovi je klasičan... Da, bit će na Windows 8, sve ostalo... Da, klasičan je web. Ali ono što se desilo sa HTML 5, i što je možda interesantno, da su se pojavili wrapperi za HTML 5 koji od HTML 5 stranice naprave vama native aplikaciju za određeni uređaj. I to je nešto na što se gleda praktično kada se priča o HTML 5. Da će možda će HTML postati ono što je webu nedostajalo sve vreme, a to je način da se monetizuje web kroz website, koji postaje sada ili nativna aplikacija ili možda sam HTML 5 dobija ugrađene, da kažemo, sisteme ili se ljudi navikavaju da iako je to HTML aplikacija, to je aplikacija website, da treba tu nešto da plati. I mislim da je to ključna linija koja može da dovede do toga da apps, misleći se na kompatibilnost različitih HTML5 web sajtova na različitim platformama, vam omogućavaju da vi naplatite dalje servis jer postavite na svakoj aplikaciji. Ne znam da sam bio jasno. Jeste. Može da, biti aplikacija web sajta. Savjet je raditi HTML5, tako kažu. Znači, raditi za HTML5 jer možete da ga zapakujete kao native aplikaciju već sada na različitim platformama. Prosto time preskočite jedan veliki korak, a to je da možete deployujete aplikaciju na raznim platformama, a radite na jednom mjestu centralizovano u smislu tehnologije. Da li će Apple da ga koči? Pa oni ga guraju. Guraju ga? Pa guraju ga jer su istisli Flash. Oni su bukvalno, mislim, Flash je postao stvar prošlosti i sad je HTML5 ono što je ostalo. Znači, nešto mora da postoji. E sad, ako naprave dobar wrapper i omoguće vam da recimo sa nekim API-ima i interfejsima prema App Store-u vi možete da koristite kroz HTML5 određene, da kažemo, lejere same platforme, pre svega monetizaciju, lovu, podatke o korisnicima ili nešto tog tipa, vi na taj način praktično HTML5 može da živi svoj život, a ne ugrožava samu platformu, nego radi zajedno, u simbiozi. Znači, dodajući keša svima ovde. Pa, mislim, ne, ali to uopšte nije najedno pitanje, zato što kako se više korisnik uključuje na internet, ako ih naviknete da je na internetu sve besplatno, da je proizvodnja sadržaja besplatna, da je bukvalno sve što rade besplatno, vi imate problem u tome da niko neće da izdvoji para da potroši nešto. I to imate u krajnjoj liniji u Srbiji problem. Ko u Srbiji plaća bilo šta na internet? Mislim, od internet sadržaja, nikom to ne pada na pamet. Mislim, u inostranstvu su ti modeli malo pomereni. Ali treba neko vreme da bi ljudi se navikli da zaista ja ovdje sada ih 1000 dinara potrošim na internetu, a ne na ne znam, u radnji, na kladionici. Tako je, potrošeni, ali imaš recimo servise koji bi mogli da naplaćaju stvari, ne zbog kao software, nego uopšte, mislim, možda nemaju viziju o tome da bi bilo lepo da oni daju pare nekome zato što je taj neko napravio nešto lepo za njih. Mislim, je kultura, da kažemo, potrošnje u Srbiji slaba da postoji. Zato je na globalu. Tamo ima još pa neko ko plaća. Da, mislim. Da li mogu da ponoviš ime one žene od kome si... Da, Mary Mickey. Kako? Mary Mickey. MARY Web 2.0 Summit. To traži i dobit ćeš neko za njih. Među ostalog, ovo su direktno kopirane slajdove, nisam se ne bavio da sad nešto pretvrdno. Ali ima puno više slajdova u njenoj prezentaciji, onda i sjajan prezenter isto, i prosto treba to ispratiti jer je ovaj priča grozna. Šta mislite o budućnosti web sajtova? Da li će Windows Phone, Azure, Xbox? S obzirom da ih niko od predavača ne pominja, pa to ne su dosta konkurencije. To je isto super pitanje. Pa Windows Phone je... Pročite se par neke članaka na internetu gdje kažu da Windows Phone stvari super platform. Super zonu. I koristi sve alate koji su nekad bile dostupne za razvoj. Imam dosta developera, ali opet imam malo aplikacije za razvoj. Jeste, to možete postaviti kao potencijal. Znači, onaj ko se sada pojavi na Windows platformi sa nekom aplikacijom, je jedan od manjih broja korisnika. Na Apple, ne znam da li ima, možda ima da ti znaš ili neko od vas. To su neke stotine hiljada, tipa 500.000 aplikacija da to postoje, ne znam, milijon aplikacija, nešto jeziva neka količina. A vi opet na Windows platformi, to jest na Windows Phone platformi, vi kad se pojavite, vi ste jedna od redkih aplikacija. A imate u vidu da je bazično, to bi trebalo da je, ja mislim, nisam mnogo testirao, ali da bi to trebalo da je dobra platforma. Dobar, da je to i dobar i na dobrom hardwareu i dobar software isto toga, i da radi dobro. I Microsoft ima jako interesante te vizije, ne znam ste gledali one Visions of the Future videe. To obavezno pogledajte ako niste, svi ovdje. Znači Visions of the Future Microsoftovi da se pogledaju. Zadatak je dobro. Spektakularni video file, mislim njihove projekcije budućnosti. I u njima
vrlo blizu liči ono što je Windows Phone sada, to liči na te njihove projekcije u budućnosti. Ta međusobna proživanja svih servisa i toga su fantastični izgleda. Tako da, Nokia sad izbacuje native Windows, da, ovaj, i kažu da je to kao prvi Nokia telefon koji će imati šanse, mislim nekakve, pa ćemo videti, su u padu, ovaj, tako da, mislim da je bitna priča, vidjet ćemo šta će raditi. Opet je to cijel novi ekosistem, znači Windows 8, Xbox, Windows Phone, opet ogromna platforma i sve aplikacije su međusobno kompatibilne. Apsolutno, ali oni će morati mnogo, oni prosto imaju toliko kasne za ostalima. Znači da će morati mnogo para da potroše da bi se pozicionirali na mesto na kome sada jedan, ne znam, Android ili nešto. Jer imajte u vidu i drugu stvar, zatvorili su platformu donekle. Android je otvorena platforma, svaki proizvođač mobilnih telefona... Pa, ali Apple ima ono drugu foru, a to je dobar hardware. Ne, ali oni uspeju zato što su Apple. Zato što onaj koji kupio Apple jedan kupuje i sledeći put. Ja mogu da koristim jailbreaker. Znači, da mi ga daju zatvorim kao platformu. Pa, dobro, ne bi ti, ali bi oni tamo koji hoće da ovaj, da podrže bar i na telefon i na aplikacije. Mislim, komplikovane priče, da ulazimo sad u detalje kao zašto su ovi ovde, ovi onde, obratiti pažnju na Windows platformu, obratiti gde je trend, ali vreme trenutno usmeriti na Apple i na Android platforme, ako pričamo o mobilnim uređajima. Pa onda dodavati im sve ovo ostalo što može, HTML5 zbog cross-kompatibilnosti sa svim platformama. Za sad. Šta misliš o Xboxu i Kinectu i interaktivne sadržaje? Poslednje pitanje. Ne valjde, poslednje poslovo. Pa pazi, mislim puno toga, zato što ja radim razvoj za Kinect i to mi je jedan od core stvari kojima se bavim. Tako da, mislim da Kinect je napravio neverovatnu stvar, mislim, on napravio pomak u smislu pre svega onoga što hardware pruža igraču, a drugo ono što je uopšte moguće. Pričamo o real-time skeneru, o real-time motion senzoru, o kameri koja je preklopljena sa svim tim, sa prilično jakim u smislu rezolucija. Mogu samo zamisliti šta će biti kad rezolucija bude bila recimo 3 puta veća. Ne znam ko ne zna šta je Kinect, to je uređaj koji vas snima vaše pokrete u realnom vremenu u 3D. I ima mogućnost trekovanja vaših pokreta. To znači bukvalno da ćemo mi moći sa kompjuterima ili sa sobom celom da vršimo interakciju ovakvog pokreta. Ima sada već nekih hakova za Kinect gde ljudi stavljaju po 3-4 Kinect u sobu i praktično celu sobu snimaju 3D. To znači da možete napraviti aplikacije gde se vi sad krećete i mašete rukom, podigni mi zavese, spusti mi zavese, ne znam, namesti mi stoz i tako. Zato kažem interfejs, zato kažem touch. Mislim da će se sve to vrlo menjati u narednom periodu. Samo je bitno kako će ljudi koji razvijaju aplikacije, tačnije mi, vi, reagovati na ono što nam proizvođači hardvera omogućavaju. U ovom slučaju su to proizvođači hardvera. Gaming se promenio dramatično sa svim tim, tako da mislim sve najbolje. Ajmo još jedno pitanje, može još jedno, ako ima, mislim ako nema. Ako lepo za vas. Da. Hvala vam!